Danas na Keju organizujemo akciju čišćenja Keja, Očistimo Kej, a povod je globalna svetska kampanja koja se održava svake treće subote u septembru mesecu svake godine i ta kampanja se zove Očistimo svet. Cilj ove kampanje je da prosto pokažemo brigu za životnu sredinu i na ovaj način mi pokazujemo brigu za naš Kej, za naš biser grada, da bude uređeniji, lepši i čistiji. I stvar je u tome da prosto nije poenta u tome koliko ćemo mi danas đubreta, jel tako, da pokupimo ovde, mogu da kažem da je Kej stvarno čist, nego je u tome da podignemo ekološku svest svih nas, da zajedno svi možemo, znači, da doprinesemo i tekako zdravijoj životnoj sredini. Ovu akciju organizuje grad Pirot, Savet za zdravlje i Savet za zaštitu životne sredine. I želeli smo da to bude što masovnije. Ovde će biti danas više od 250 učesnika, tako da čistit ćemo Kej od Velikog mosta do završetka Keja prema Poljskoj Rježani, a učenike smo angažovali tako da će oni da ovaj dan iskoriste da farbaju klupe. Učestvuje 120 učenika, negde po 4 nastavnika u školi. Znači, tu su nam udruženja penzionera, zaposleni u gradskoj upravi, direktori, funkcioneri, apsolutno sve grupe građana smo pozvali, a čula sam da ima i malih učesnika, male dece koje su izrazila želju da krenu sa roditeljima da bi doprinala ovoj akciji.